Kada sam pregledavao neke svoje govore koje sam imao sa ovog mesta, propovedao sam iz Starog Zaveta, propovedao sam iz Evanđelja, iz Poslanica, ali nisam nijednu temu imao iz Dela apostolskih. Tako da će ovoga jutra biti tema iz Dela apostolskih. Veoma važan istorijski izveštaj za našu crkvu, posebno kada govorimo o misiji. Vi znate da su u delima zapisane izveštaj kako je crkva napredovala u tom prvom veku. Napisao je, vi znate, evanđelista Luka, lekar Luka, isti onaj koji je napisao i evanđelje po Luci, isto je, mada se u tekstu ne spomenje da je on napisao, ali uglavnom komentatori se slažu da je pisac Luka. Čak neki kažu da bi pravilan naslov dela apostolskih bio dela Svetoga Duha. Jer nisu apostoli bili ti koji su proširili evanđelje, pa to je bilo delo Svetoga Duha, pa Sveti Duh je radio iza njih. Ja se slažem sa ti da i možda pravilni naslov je bio dela apostolskih. Važna knjiga, posebno kada govorimo o misiji, ali ovoga jutra nećemo imati neku posebnu poruku što se tiče misije, ali imat ćemo jednu poruku koja mislim da je važna za crkvu danas. Poruka je iz 12. poglavlja dela apostolskih. I možemo odmah i da otvorimo, znači dela apostolska, 12. poglavlje. Pre nego što budemo čitali tekstovi iz 12. poglavlja, ja bih želeo malo da se osvrnemo na događaje koji su prethodili 12. poglavlju. Ajde krenemo tamo od drugog poglavlja. Vi znate da je bilo ono čuveno izlivanje Svetoga Duha na apostole i tada su oni krenuli da propovedaju evanđelje. I kada čitate naredna poglavlja, neverovatne stvari se događaju. U jednom trenutku 3000 ljudi kršteno, pa 5000 ljudi. Pa onda imate čudesna iseljenja koja su se događala. Sjetimo se onog iseljenja kod hramskih vrata, gde je sede onaj nepokretni. Čak ovde kaže da je Petrova senka lečila, gde je Petar prošao na koga je pala njegova senka bio izlečen. Čudesne stvari se događaju. Vračari su se obraćali kao što je bio Simon. Evanđelje ne samo da je bilo u Jerusalimu, nego počinje da se širi van Jerusalima, kroz Samariju i tako dalje. Neverovatne stvari. Širi se čak do Etiopije. Pavle, veliki progonitelj hrišćana, postaje hrišćanin. Pavle, koji je dobio naređenje da zarobi hrišćane, postaje hrišćanin. Zatim rimski kapetan Kornilije se krsti. Rimski kapetan, koji je bio legionar, obučavan da bude ubica, postaje hrišćanin. To su sve neverovatni događaj kad dođete do 12. poglavlja. Crkva napreduje neverovatno. E sad da vas pitam, kome je to smetalo? Takav jedan rapidni rast crkve, takvo jedno napredovanje. Sotoni. Mono Jaždaji koja se razgnevila na ženu i otišla da se pobije sa ostalim semenom njezinim. I zato kada dođete do 12. poglavlja, đavo sada uvodi jednu novu strategiju. Kako da se bori protiv crkve? I ovdje sad uzmite prvi stih 12. poglavlja, kaže, u ono pak vreme podiže Irod car ruke da muči neke od crkve. Kada se kaže Irod, to nije isti onaj Irod koji je bio kada se Hristos rodio, ovo je njegov unuk, ono je bio Irod veliki, a ovo je Irod Agripa prvi. Ali cela ta dinastija Iroda nema ni malo dobru reputaciju u Bibliji što se tiče odnosa prema Božjem narodu. Ali kad se kaže Irod, nije Irod bio taj. Iza kulisa je svakako đavo. Kao što je đavo bio iza kulisa kada je Irod veliki poubijao onu vitlemsku decu, isto tako đavo je sada kreator toga. I đavo sada želi na neki način da zaustavi ovakav rast crkve. I sad zapazite koju strategiju ovde đavo uzima. Zapazite ovde drugi i treći stih. I pogubi Jakova, brata Jovanova, mačem. I videši da je to po volji Jevrejima, nastavi da uhvati i Petra, a bijahu dani presnih hlebova. Koja je njegova strategija ovde? Na koga je on udario? Na vođe crkve. Kaže tekst da je pogubio Jakova, Jakov je bio apostol, prvi mučenik od apostola, njega je pogubio, zarobio je Petra, velikog Petra, i stavio ga u tamnicu. Pogubio bi on i Petra, ali nešto mu smeta. Znate šta mu smeta? Ma smeta mu taj praznik beskvasnih hlebova. Jer za praznik se nisu vršila pogubljenja. Praznik je i sad on mora da Petra čuva u tamnici. Inače, što se tiče praznika, možda isto malo podsjećanje, kada je Pasha bila, to je bio prolećni praznik, 14. Nisan.
A onda 15. Nisana je počelo 7 dana presnih hlebova. To nije bukvalno presnih hlebova, nego beskvasnih hlebova. Tako da je Pasha obuhvatala 8 dana. I kada se kaže u ovom tekstu Pasha, onda se misli na taj celokupnih 8 dana. I tako da je Petar zarobljen u to vreme tih 7 dana beskvasnih hlebova. Zato je još uvek u životu. I 4. Stih kaže, i kojeg uhvati baci u tamnicu i predade ga četvorici četvrtniga vojničkih da ga čuvahu i mišljaše da ga po Pashi izvede pred narod. Znači, kad prođe Pasha, onda će biti izveden pred narod i pogubljen. Meni je zanimljivo ovaj tekst kad kaže da su Petra čuvali četvorica stražara. Vidjet ćemo dalje kroz tekst da su dvojica bili u ćeliji, a dvojica ispred. A ova dvojica koji su bili u ćeliji, jedan je bio sa jedne strane Petra, a drugi sa druge strane, i verigama i lancima zavezani za Petra. Čemu tako obezbeđenje Petra? A Rimljani su to radili kad je neko bio veoma opasan. I onda su takvu stražu stavljali čak i u ćeliju. Zašto Petar? Pazite, Petar nije bio niti ubica, nije bio ni razbojnik. Verovatno da je Irod čuo da je Petar već jednom čudesno izašao iz zatvora. I ako se vratimo u 5. poglavlje, već je jednom anđeo Petra izveo iz zatvora. Ali nije Irod verovao da je to čudo. On je mislio da je neko došao, neka zavera, i onda su Petra spasili iz zatvora. I da se ne bi to ponovo dogodilo, Irod naređuje da bude 2 stražara ispred, da bude 2 stražara unutra, da budu vezani lancima za Petra i menjaju se na svakih 6 sati. Petar je u zatvoru. Šta crkva radi? Vidite ovde 5. stih. I tako Petra čuvahu u tamnici, a crkva moljaše se za njega Bogu bez prestanka. Znači, crkva je odlučila da se moli Bogu dan noć za Petra. Znači, bez prestanka dok je on u zatvoru. Znate, da vas pitam, a gde je žalba udruženjima za zaštitu ljudskih prava? Evo da neko od nas danas iz crkve bude u tamnici, u zatvoru, zato što je propovedao Hrista. Šta bismo mi radili osim što bismo se molili? Ili bismo išli da se žalimo udruženjima za zaštitu ljudskih prava? Ima ih puno. Pri Ujedinjenim nacijama, pri Savetu Evrope, u našoj zemlji 10 možemo da nabrojimo. A gde je njihova žalba za zaštitu ljudskih prava? Znate, kad se vratimo ono vreme, jako je važno znati da oni nikakva takva prava nisu imali. Jedino što je crkvi tada preostalo je to da se moli. I jedino što su imali, oni su to koristili. I odlučili su da se mole dan i noć da Bog nešto uradi. Oni su videli da ne mogu bez Petra. Bilo im je potrebno Petrova hrabrost, Petrova odlučnost. Vi znate da je sam Isus rekao za Petra, pasi stado moje. Isus je video u Petru vođu crkve, znači neko ko će hrabriti crkvu. Vodstvo je bilo potrebno. Vi znate, i danas mi ne možemo da kažemo da nijedna organizacija ne može da opstane ako nema vodstvo. Jel može da opstane? Uvek su bile potrebne vođe. Uzmite danas 20 ljudi, dajte im jedan posao, bez vođe pa će teško biti nešto odrađeno. Kao što je danas za crkvu potrebno vodstvo, da bi delo napredovalo, isto tako za prvu crkvu su bile potrebne vođe. E sad vidite gde đavo udara u centar. Liši će crkvu vođa i na taj način će nekako pokušati. I zarobljava stuba crkve, a to je bio Petar. I crkva je sad u velikom problemu. Ne samo što su Jakova izgubili, nego sad i Petra. I crkva je odlučila dan i noć da se moli. A šta Petar radi? Kaže ovde 6. stih, a kad čaše Irod da ga izvede, onu noć spavaše Petar među dvojicom vojnika, okovan u dvoje verige, a stražari pred vratima čuvahu tamnicu. Kaže ovde tekst spava. A pazite, to je ona posljednja noć. Završava se praznik beskvasnih hlebova, tu posljednju noć pred pogubljenje, Petar spava. Pazite, Petar je jako dobro znao jevrejske praznike. Petar je jako dobro znao šta Irod čeka. Zašto ga nije pogubio do sada? Petar jako dobro zna šta je bilo sa Jakovom.
I meni je neverovatno kada proučavam ovaj tekst da tu posljednju noć pred svoje pogubljenje, kaže ovdje tekst, Petar jednostavno spava. Znate, ja se divim ovom miru Petra. Ne znam, ajde da stavimo sebe u tu situaciju da nas očekuje tako nešto. Da li bismo mogli da spavamo? Pokušajte se staviti u te cipele. Da li bi vam došao san na oči? Ili bi razmišljali šta će biti sutra? Biti ili ne biti? Kako će to biti i tako dalje? Ovdje kaže tekst, jednostavno, Petar spava. I ne samo što Petar spava. Zapazite sljedeći stih. I gle, anđeo gospodnji pristupi i svetlost obasje po sobi i kucnuši Petra u rebra, probudi ga govoreći, ustani brže, i spadoše mu verige sa ruku. Vidite, Petar toliko duboko spava, da onaj anđeo kad je ušao u onu ćeliju i kad je ona svetlost nebeska obasjela ćeliju, Petar se ne budi. Ja kažem, meni da neko u pola noći upali svetlo u sobi, još kako bi skočio. A koliko anđelska svetlost jača od jedne sijalice. Ali Petar se ne budi. On toliko duboko spava. On toliko ima neki mir da je on anđeo morao da ga bocne prstom. Da kaže, Petre, ustani. Kakav san. Kakav mir. Ako neka propovod ima neko srce, onu glavnu temu, onda je to ovo. Ja bih želio ovdje malo da se zadržimo i da razmišljamo malo o ovom snu apostola Petra. Vi znate kada govorimo o stresu, o problemima u životu, da se stres može manifestovati na razne načine. Od gubitka apetita pa do preteranog jedenja, ali svakako do gubitka sna. I se slažete sa mnom? Ja sam pre možda jedno 10 dana doživio jedan problem u životu, bio je popriličan za mene. Ja dođem kući i uveče zaspem, bez problema. Ali onda se probudim oko 2-3 ujutro sa mišlju na taj problem i ne mogu da zaspem. I da se koliko trudim, neće san na oči. I to sam više puta video u svom životu. A video sam i kod nekih osoba koje su mi bliske. A onda razmišljam o ovom tekstu Petra i kako Petar u tamnici može da spava, a sutra ga očekuje mnogo veći problem nego što sam ja doživao. Otkud mu taj mir? Spava kao beba. Bezbrižan san. Kao moj mali Andrej kad ga stavim uveče, pa ga preslačim, okrećemo ga, on se ne budi. To je taj bebski, taj bezbrižan san. I to je Petar doživio u tamnici. Otkuda mu takav mir? Kako može da spava pre takav događaj? Ja mislim da je sam Petar dao odgovor na to kada je u svojoj poslanici rekao, dobro pozna tekst, 1. Petrova 5.7, kaže ovako, sve svoje brige bacite nanj, jer se on brine za vas. Sve svoje brige bacite nanj, jer se on brine za vas, kaže Petar. Pazite, ovo nije bila teorija. Nije on nešto teoretski iznosio. Ovo je njegovo iskustvo. Ovako je on živeo. Znači, on kada je bio u tamnici, on je ovu brigu bukvalno bacio na Boga, a on mogao mirno da spava. Znači, on se nije brinuo, nego je predao tu brigu. I velika je poruka u tom tekstu. I ovdje je poruka, ma sve svoje brige koje imate bacite na nj. Pa Bogu to nikada neće biti teško poneti. Pa ako nas ima 7 milijardi na zemlji, pa 7 milijardi da mu damo svoje brige, ma to mu neće biti teško. I to Petar kaže s ovim tekstom, i to Petar kaže sa svojim spavanjem u tamnici. Dajmo svoje brige njemu. Svakako ovaj tekst može da se poveže s Isusovim rečima. Vi znate kad je Isus rekao, ne brinite se za život svoj, šta ćete pojesti, šta ćete popiti, šta ćete obući i tako dalje. Jer kaže, život je pretežniji od svega toga. Sećate se tih tekstova. Savršeno može da se... Ja mislim da mi na ovom prostoru imamo najviše ovakvih briga. Jer smo siromašna zemlja. I onda se često pitamo, da li ću imati dovoljno ovoga, da li ću pratiti račune, da li ću imati krov nad glavom, da li ću ovo, tih nekih egzistencijalnih potreba. I mislim da te naše brige nam najviše zadaju probleme i najmanje sna. A onda Isus kaže, nemojte da se brinete za to, pa onda Petar kaže, pa sve te brige bacite na Isusa i mirno spavajte i opustite se. E to je poruka ovih tekstova. Šta je briga po definiciji? Ajmo jednu definiciju brige.
Kaže, briga je nešto što neće imati dobar ishod, nešto što će se loše dogoditi. Još jednom, nešto što neće imati dobar ishod ili nešto što će se loše dogoditi. Što znači da je to sve u budućnosti. Zato Isus kaže, nemojte se brinuti šta ćete obući, nemojte se brinuti šta ćete pojesti, šta ćete popiti. I Petar u tamnici je mogao da se brine šta će biti sutra. Znači, briga je ono što se tiče budućnosti. Ali da vas pitam, ko od nas može da predvidi budućnost? Jel postoji neko među vama koji ovde sede, uključujući mene, da može da predvidi budućnost? Vidite, mi ne možemo da predvidimo budućnost, a onda se brinemo zbog budućnosti. Odnosno, mi kroz brigu u stvari stvaramo jednu lažnu pretpostavku budućnosti, za koju ne znamo kakva će biti. Često u toj lažnoj pretpostavci mi smatramo da će budućnost biti veoma ružna za nas, a neće biti. I onda se brinemo, strahujemo kako će to sve da bude. A neće biti tako često. Kaže da je Churchill, kada je bio na samrti, da rekao čuvene reči. Kaže, najviše sam brinuo o stvarima koje se nikada nisu dogodile. Kaže, najviše sam strahovao i brinuo o stvarima koje se nikada nisu dogodile. A to je briga. Briga se tiče budućnosti koju mi kreiramo u našoj glavi kako će biti i ne možemo da spavamo i imamo velikih problema. E, to je poruka ovoga teksta. Brinemo se, strada nam zdravlje, ne spavamo, a Sveto pismo kaže nemoj. Nemoj da se brineš, daj nekome drugome da se brine, a to je Bog. Ja kad pogledam ljude oko sebe često i kad idem ulicom, u autobusu, vi na radno mesto, pa i u crkvi, malo je one istinske radosti na licima, se slažete? Nekako, kad pogledate lica, vidite tu duboku brigu koja svakoga muči. A tiče se budućnosti, tiče se nečega što se možda nikada neće ni dogoditi. A mi brinemo. I ono što je najgore za brigu, da ona narušava naše zdravlje. Mi smo pre neki dan u jednoj manjoj grupi razgovarali, to je bilo u sredu, i pričali smo o temi zašto adventisti oboljevaju od raka. Kada se bolje hranimo nego svet, ne se hranimo bolje, pa moramo biti iskreni da se hranimo bolje. Činjenica da mi zanemarujemo mnogi zdravstveni principe, ali se hranimo bolje. A opet i mi oboljevamo od raka. I sećam se da je tada neko rekao u toj grupi mudrost da rak može biti posljedica stresa. I zaista ako pogledate recimo najnovije neke medicinske istraživanja, da najveći procenat posete lekarima nije neki drugi zdravstveni principi, nego posljedica stresa. Najveći procenat posete lekarima je posljedica stresa. Vi znate da smo mi i razradili to učenje 8 stubova zdravlja. Imamo 8 stubova zdravlja koje je važno držati. Šta imamo tu? Sunčeva svetlost, vazduh, hrana, odmor i tako dalje. 8 stubova. A znate koje je najvažniji od njih? Poverenje u Boga. To je jedan stub. Ma da se ispravno hranimo, ma da radimo sve, ako nemamo poverenje u Boga, ma nikada se nećemo izboriti sa brigama. I stradat će nam zdravlje i nećemo imati sna, imat ćemo problema u životu. I zato Bog, imate puno tekstova gde Bog kaže, upravo se bavi ovom temom, da se ljudi ne brinu, da ne strahuju od te lažne budućnosti. Vidite, naše telo ne može da razlikuje stvarnu opasnost od nerealnog straha. Znači, naše telo samo dobije informacije koje mozak kaže. A briga je nerealni strah, ali naše telo ne zna. I to utiče na sve sisteme, srce, krvni sudovi, imuni sistem, pluća, digestivni sistem, čulni organi i mozak. Sve je ugroženo kroz stres. A onda Petar kaže, bacite to na njega, neka se on brine. Ja se sećam još kad smo bili revni u Kolportaži, evo neki su među vama i koji su bili, trebali bi da obnovimo, sećam se jednog iskustva. Kada smo otišli na vrata jedne kuće i zazvonimo, izlazi žena i ja vidim da je bolesna. Vidim da teško je govorila, teško se kretala i vidim da je njena desna strana paralizovana. I mi joj ponudimo knjige i kaže ona, nažalost, kaže, bolesna sam, ja ne mogu da čitam. Ja je pitam, pa šta je bilo, o čemu se radi? I ona tada kaže da
je izbjeglica iz Bosne i da je tamo sve ostavila i da je došla ovdje, da nikada nije mogla da povrati svoju imovinu i kaže ovdje živim kao podstanar bez doma. Strašan izveštaj. I ona kaže, toliko sam se brinula u životu, toliko sam se nervirala da sam se razbolala. I ona je doživjela, to je neka vrsta, znači šlog. I neću zaboraviti na kraju, pre nego što smo se rastali, kaže ona nama jednu propoved, mini propoved. Kaže, deco, nemojte da se brinete. Život je lep, uživajte, nemojte da se brinete, jer ništa nećete postići sa tim. Kaže, ja sam se razbolela što sam se brinula. I mi se okrenemo i odemo, ja kažem, kakvu nam je propoved održala na vratima? A toliko imamo briga, toliko nam stvari fali, pa stalno nešto smo opterećeni, brinemo se i narušavamo svoje zdravlje. Dajmo sve svoje brige Isusu. Osjetimo to olakšanje, verujmo u to. Kaže, tamo gdje počinje briga, završava vera, a tamo gdje počinje vera, završava briga. Verujmo da će Isus uzeti to. Ajde se vratimo malo još u tekst. 12. poglavlje. Peter je izašao iz tamnice. Izašao iz tamnice i uputio se ka jednoj kući. To je bila kuća gdje je crkva bila sabrana, kuća Jovana Marka. I Petar dolazi na kapiju i kuca. Kaže ovdje tekst da je izašla jedna devojka po imenu Roda. I kada je došla do kapije, čula je Petrov glas i sad zanimljivo da nije odmah otvorila kapiju nego se vratila nazad. Da kaže ostalima koja je na vratima. A šta kaže crkva tada? Aliluja, slava Gospodu, vidite kako je uslišio molitvu. Jel to kaže crkva? Šta kaže 15. stih? A on je rekoše, jesi li ti luda? Pazite, crkva koja se sastala da se moli Bogu bez prestanka za Petra koji je u tamnici i Bog divno uslišio molitve i on se pojavio na vratima, ali oni ne mogu da veruju. Pazite, ni crkva nije mogla da očekuje da će Bog tako brzo i tako potpuno uslišiti tu molitvu. Tako brzo i tako potpuno. Ja kad razmišljam o našim problemima i kada imamo probleme i brige i kada se pomolimo Bogu, znajte da će Bog veoma brzo i veoma potpuno uslišiti vašu molitvu. A mi treba da verujemo. Možda to neće biti na način koji mi očekujemo, ali verujmo da će Bog i brzo i potpuno delovati naš problem. A mi možemo da imamo olakšanje i možemo da spavamo. Kad imaš brige i probleme u životu, predaj to Isusu. Baci na njega, neće ga to opteretiti. Ali sa tvoje strane uradi sve što možeš. Znate, mi ne govorimo da treba da sedimo skrštenih ruku, a onda da se Bog brine u svemu. Sve što se tiče nas, mi treba da uradimo. Najbolje što možemo, ali brinuti se, to ne. Ja se sjećam kada sam pre više godine razgovarao sa komšinicom, koja se uvijek žalila na probleme, kako se teško živi, kako je teško platiti račune i tako dalje. A ja sam onda počeo baš da čitam i nekako Bibliju, ja njoj kažem, pa Isus je rekao, nemojte da se brinete. Pa možemo sve brige da bacimo na njega. I ona meni tada kaže, pomalo sarkastično, kaže, dobro, sljedećeg mjeseca ja ću ostaviti račune na 100, pa nek Bog plati. E sad vidite, postoji sad tu jedna stvar, ona nije bila tako ugrožena, to je taj nerealni strah. Razlika je u svođenju računa i brinuti se. To su dve različite stvari. Znači, mi u našem životu treba sve da radimo sasvim normalno, a da se ne brinemo. To su dve različite stvari. Znači, činiti u životu, a ne brinuti se. Kažu također, još jedan primjer, kaže, jedna žena je imala 6 dece i 12 je usvojila. Pazite, 18 dece. I dolazi novinar kod nje, i pita je kako ste uspjeli da se izborite sa svim tim problemima i brigom. Vi znate koliko jedno dete zna da donese brige, a zamislite njih 18. I ona kaže veoma mudre reči. Kaže, pre mnogo godina rekla sam Gospodu, ja ću sve da činim sa svoje strane, a ti brini. Ja ću sve da činim sa svoje strane, a ti brini. I kaže, od tada život je za mene postao jednostavan. Znači, uradimo sve sa svoje strane, ali nemojmo se brinuti. Brigu, kako kaže Petar,
bacimo na njega. Što se tiče brige, tu mu nikakva pomoć ne treba. Ali što se tiče ovoga, radimo sve sa svoje strane. Verujmo da sve što nam se događa u životu, događa se za naše dobro. O, kad bismo samo verovali da sve ono što nam se događa u životu, događa se za naše dobro. Imali bi san i naš digestivni sistem bi radio bolje i ne bi imali problema, ne bi imali briga. I to je poruka ovog teksta, Petrovog iskustva, poslanice prve Petrove i Isusovih reči. I neka nam Bog pomogne da to bude iskustvo i našeg života. Amin.